ovog meča, izuzetno jaki sastavi i Paris Saint-Germaina i naravno Golden Gorija. Golden Gori u sastavu ima Magirašvilija, Vazu, Terašvilija, Georgija, Alhaci, Vladimira, Dvalašvili, Zaura, Gurešhidze, Šalvu. Dakle, sve dobro poznata imena svetskog džuda, ali naravno ekipa Paris Saint-Germaina je preozbiljna. Svi znamo koliko Francuzi ulažu generalno u ovaj sport. Pa evo samo da spomenemo imena Kajer Vajlide, Radouan, Oumar, Bekor Laša, Riner, Teddy, Matthew Alexis i vidimo sada Teddy Rinera, 12-stostrukog svetskog šampiona, tri puta osvajača olimpijskih igara, zaista jedan neverovatan džudista, možda sigurno jedan od najvećih u istoriji ovog sporta. A preko puta njega Gurešhidze, nova nada gruzijske scene, moram da kažem i svetske. Momak koji je na svim takmičenjima na kojima se pojavio ove godine osvojio zlatnu medalju, ali ovoga puta bit će to neverovatno težak zadatak. Riner, iako je u prvom njegovom meču protiv Jusupova izgubio Vazari, odmah na početku meča, posle toga se vratio i videli smo ono fantastično bacanje Teddy Rinera, pokazuje tu svoju veliku klasu. Sada ga gledamo protiv jednog od najboljih mladih nada svetskog džudoa, vidjet ćemo da li može nešto Gurešhidze više da uradi protiv titana kao što je Riner. Pokušava sada Gurešhidze nešto, ali jako je to teško sprovesti protiv ovakvog kolosa i ovakvog majstora džudo kao što je Teddy Riner. Pokuše, pogledajte koliko je jak samo Teddy Riner, kako on okreće Gurešhidzea. Bukvalno David protiv Golijata. Vidimo da je leva ruka Rineru zamotana. Očito da je neki problem ili povreda. Pakuje sada polako Riner. Videli smo protiv Jusupova kako on to lagano zna da izvede. S kojom tačnošću, preciznošću i s kakvim tajmingom Riner izvodi svoje tehnike. To je prosto neverovatno, pogotovo za ovako velikog čoveka. Evo sada kazna za Rinera. Dve kazne za 12-stostrukog svetskog šampiona. Požrtvovana tehnika. Bacanje Teddy Rinera i Vazar iza njega. Srećom po Gurešhidzea da nije baš onako pao na leđa ili da nije došao u poziciju da Riner ga zadrži u opasnom hvatu. Sigurno da onda ne bi imao šanse da se izvuče. Ovako je prošao samo sa jednim izgubljenim bodom, tako da može još da se nada da će nešto uraditi protiv velikog šampiona kao što je Teddy Riner. Jedan i drugi sad imaju po dva šidoa. Ponovo kreće Riner.
Vidimo koliko je umoran Gurešidze. Treba se zaista nadmetati sa ovakvim kolosem i ovakvim majstorom džudoa. I opet Riner lagano spušta u parter Gurešidze. 46 sekundi nade za Gruzica da može možda da izjednači rezultat ili da dođe do pobede, naravno. Hvata ga sada za desnu ruku Riner, prebacuje svoju levu, pa onda za pojas i koliko lagano, kao sa nekim džakom da se igra Teddy Riner, svaki put ga bez ikakvih problema spusti u parter. Još 10 sekundi, Riner na domak pobede, krenuo je Gurešidze na bacanje i evo ga, kraj. To je to. Teddy Riner overava svoju pobedu protiv Gurešidze, a momak za koga sam rekao na svim takmičenjima na kojima se pojavio ove godine, na svim bitnim, da kažemo, po njega svuda je osvojio zlatnu medalju. Ovde jednostavno nije mogao protiv legendarnog Teddy Rinera. Pruže otpor koliko je mogao, ali jednostavno nije on ta klasa za sada. Vidjet ćemo kako će se naravno razvijati dalje. Teddy Riner u ovom meču odnosi pobedu i čestitke za njega, naravno. Idemo dalje, dakle 1-0 za Paris Saint-Germain. Važa Margiloshvili za Gruziju, Valid Hajar za Francusku. Kategorija do 66 kilograma. Vali Hajer se takmiči u kategoriji do 60 kilograma na svetskom prvenstvu u Dohi. 2023. osvojio bronzanu medalju na evropskom šampionatu u Kazanu, osvojio je zlatnu. Ove godine u Montpellieru u kategoriji do 66 kg osvojio je bronzanu medalju. S druge strane, Vaza Margiloshvili, rođen je 3. oktobra 1993. godine. Na olimpijskim igrama u Tokiju osvojio je srebrnu medalju, na svetskom prvenstvu Budimpešti 2017. bronza, na evropskim igrama u Minsku bronza, evropski šampionat u Kazanju 2016. osvojio je zlato. Inače ima i osvojena 3 Grand Slema Abu Dhabi. 2018. ove godine odličan u Tel Avivu i ponovo Abu Dhabiju, takođe osvojio zlato na Grand Slemu. Paris Saint-Germain je otvorio ovaj duel odmah sa Teddy Rinerom. 1-0 za njih. Vidjet ćemo sada da li Margiloshvili može da izjednači taj rezultat za Golden Gori iz Gruzije. U kaznama. Pokušaj sada Margiloshvilija, kontrirao je Hajar, pa je onda opet on krenuo u napad. Veoma napeto, 0-0 u rezultatu, a kao što vidimo po dve kazne imaju i jedan i drugi takmičar.
hvata za pojas. Margvelašvili krenuo je da prebaci preko sebe Hajera, ali nije uspeo u tome. Da vidimo sada šta kažu sudije za ovu situaciju. Namešta pojas Margvelašvili. Meč se nastavlja, još minut do kraja regularnog dela vremena. Sada je poleteo Hajer. Vrlo zanimljiva tehnika. Ide napred Hajer, ali Margvelašvili čeka priliku za kontru. Nije uspeo, povukao je sada samo u parter svog protivnika. Izostala je neka konkretnija tehnika. 32 sekunde do kraja regularnog dela vremena. Dobra zamisao, ali Hajer se izmakao korak unazad, nije uspio Margvelašvili da napravi dobru bazu za bacanje. Još nekoliko sekundi do kraja regularnog dela vremena i sada idemo u golden score. Velika napetost, 2-2 je u šidovima, prva kazna za bilo kog od ove dvojice. Takmičar i evo sada sjajan napad, tačnije odbrana i kontranapad Margvelašvilija, ali nije uspio u tome. Hajer je nekako požrtvovano krenuo napred, hteo je da iznenadi odmah na početku golden skora svog protivnika i ovo bi sad trebao da bude i kraj. Da vidimo samo sudije kako su bodovole, tako je. Margvelašvili dolazi do Vazarija u golden skoru i pobeđuje, tako da rezultat u ovom trenutku između Golden Gorija i Paris Saint-Germaina je 1-1. Teddy Riner je doneo prvi bod za Paris Saint-Germain. Margvelašvili u ovom trileru je uspeo da u golden skoru izjednači protiv Hajera i nastavljamo dalje. Alexis Renard za Francusku, Georgi Terašvili za Gruziju. Alexis Renard, njega smo gledali u Sarajevu na Eurokupu, inače u Malagi osvojio prvo mesto na Eurokupu, u Birminghamu na juniorskom evropskom šampionatu bio je bronzani. Takođe, 2022. je bio u Poreču na kadetskom prvenstvu, tada je osvojio peto mesto. Njegov protivnik dolazi iz kluba Golden Gori iz Gruzije. Georgi Terašvili, takođe mlad džudista na Tokyo Grand Slamu ove godine. Tačnije pre, evo, 7 dana, bukvalno osvojio je bronzanu medalju na Evropskom judo šampionatu za juniore, bio je prvi u Hagu. I da izdvojimo, eto, taj nastup u Kazahstanu na Grand Slamu gde je osvojio peto mesto. Sada je bila dobra prilika možda da proba da uhvati Džuđi Gatame iz ovog rolanja po tatamiju.
Nadamo se da nos nije ozbiljnije povređen Terašvili, a i nedelo je tako. Hvata sada Renard, baca ruku preko njegovih leđa Terašvili. Čvrsto se drži Renard za njegov kimono, ništa ne može Terašvili da napravi u ovoj akciji. Zarobio je ruku Terašvili, pokušao da se podvuče ispod Renarda, evo sada kači nogu, povlači je, dobro debalansiranje Terašvilija. Zarobio je sada ruku, ali da li može odavde da se izvuče poluga, veoma zanimljiva pozicija. Kao da je pokušao Renard niski i Ponseo Nage. Zakačio je nogu Terašvili. Još jedan put pokušava, ipak izvlači se unazad Renard. Vidimo koliko je aktivan meč, ni jedan ni drugi takmičar nisu dobili kazne. Sada udarac u desno oko je dobio Terašvili. Sekundi do kraja regularnog dela. Uporan je Terašvili u namjeri da proba da plasira u čimatu. Evo sada prilika da vidimo da li će Renard uspeti. Terašvili se malo i opustio, počeo već da ga čita Renard. Forsirao je jednu tehniku stalno i Renard je očito prepoznao njegovo kretanje. Videli smo koliko je ovo bila opasna situacija za Terašvilija. Čekamo sada sudiju da odluči šta se dešava u ovom meču. Rezultat Golden Gori protiv Paris Saint-Germaina je
1-1. Renard je izgubio, dobio je kaznu. Terašvili donosi drugi bod za Golden Gori i sada, moram da kažem, Paris Saint-Germain u problemu. 2-1 za Golden Gori u slučaju pobede, na primjer Ahalkacija, onda će Golden Gori da ide dalje, ali ovde imamo zanimljivu situaciju. Grigalašvili, koji se bori za Paris Saint-Germain, je takođe sunarodnik Ahalkacija iz Gruzije, tako da pobeda, jedan i drugi Gruzijac odlučuju da li će, s jedne strane, da li će Paris Saint-Germain ostati u borbi ili će izgubiti ako pobedi Ahalkacija. Sigurno da se dobro poznaju ova dvojica takmičara. Ahalkacija je na evropskom European Openu 2022. osvojio prvo mesto, na evropskom šampionatu mlađih seniora 2021. osvojio je srebrnu medalju, na evropskom šampionatu 2020. takođe mlađih seniora osvojio je bronzanu medalju. S druge strane, Grigalašvili, rođen je 1. decembra 1999. godine, ima 24 godine, visok je 1,78 m. Njegovi rezultati su izuzetno reprezentativni. 2022. u Taškentu na svetskom šampionatu zlata, zlato 2023. u Dohi na svetskom šampionatu zlato, dakle dvostruki svetski šampion, dve godine za redom. Evropski šampion iz Praga 2020, evropski šampion iz Sofije 2022, osvajač Mastersa iz Dohi, Jerusalima i tako dalje. Tako da, Grigalašvili, veliko pojačanje Paris Saint-Germaina, ali da vidimo. Evo, dobar sada Ahalkacija, ali ipak ovaj njegov napad ga je samo doveo do toga da dobije opomenu. Došao je na leđa Grigalašvili. Evo sada prilika za polugu na ruci, pokušava to Grigalašvili. Okreće, drži sada čvrsto Ahalkacija svoju ruku da ne bi uspeo da izvuče polugu, njegov protivnik. Prednost za Grigalašvilija. Iznenadio ga je sada Grigalašvili, zalozak za leđa, okretanje. Evo sada opasna situacija. Da vidimo, hvata sada, samo da izvuče nogu. Grigalašvili, bit će to
Veoma nezgodna situacija za Halakacija ako uspe u tome. Vidimo svo vreme kontrola Grigalašvilija, Vazari, veoma blizu, još 5 sekundi. Vidimo da Ahalakaci ne želi ništa da uradi, ne pokušava most, bilo šta. Čvrsto ga je stegao dvostruki svetski šampion Grigalašvili i doneo pobedu za Paris Saint-Germain, tačnije izjednačenje u ovom trenutku. Rezultat je 2:2 i ovaj meč će odlučiti ko će od ove dve ekipe doći do bronzane medalje. Prvo je Riner doneo prednost za Paris Saint-Germain, pa onda Golden Gori je poveo 2:1, pa sada Grigalašvili je izjednačio za Saint-Germain. Laša Bekauri iz Gruzije protiv Zaura Dvalašvilija, takođe iz Gruzije. Znači, ponovo vidimo gruzijski meč između Golden Gorija i Paris Saint-Germaina. Laša Bekauri, dobro poznato ime svima koji pratite judo, olimpijski pobednik iz Tokija 2020. godine. Ove godine na svetskom prvenstvu u Dohi osvojio srebrnu medalju, bio je evropski šampion 2021. u Lisabonu. Dato Dalašvili u dobrom napadu sada, momak u belom kimonu koji nastupa za Golden Gori, ni blizu da kažemo takve rezultate kao što ima njegov kolega Laša. Ali eto da spomenemo, na primjer, da je 17. novembra na Evropskom judo šampionatu mlađih senjera do 23 godina osvojio zlatnu medalju. Na Grand Prix u Austriji 2023. osvoje treće mesto. Naravno, ne može po rezultatima se porediti s Bekaurijem, ali ovo je takav sport i ovo je veliki meč. Meč za bronzu Evropske lige šampiona u judu. Da li će to da bude Golden Gori ili Paris Saint-Germain? Evo sada prilike, ali nije iskoristio Dvalašvili. Bilo bi to neverovatno iznenađenje da uspeo da baci Bekaurija, koji u jednom trenutku kao da je izgubio ravnotežu. Minut i 42 sekunde. Sudija zaustavlja akciju. Vraća ih ponovo na početnu poziciju. Ajde, come on, come on, come on.
Evo sada hvata pojas. Pokušaj Bekaurija. Još minut do kraja regularnog dela vremena. Sve je ovdje i dalje otvoreno, 33 sekunde do kraja regularnog dela vremena. Sa leđa je pokušao Dvalašvili možda da napravi poziciju, da uhvati ruku svog protivnika. Za bronzanu medalju. Rezultat 2-2. Regularni tok vremena. Dvalašvili Bekauri upravo ističe. Sada ulazimo u golden score. Dakle, prvi od ove dvojice takmičara koji dođe do boda ili ako se dese tri kazne, to će značiti i kraj meča s jednom kaznom. Ulazi Dvalašvili. Bekauri kao da je čekao momenat, trenutak da se dođe do golden skora. Ipak, kao što sam rekao, dvostruki svetski šampion pokazuje zaista tu svoju pravu klasu. Čeka taj pravi momenat. Videli smo s kojom lakoćom je on bacio Dvalašvilija koji se jedva izvuku ovde da... I ponovo kreće, evo, pogledajte. Dakle, više je čovjek uradio za ovih 30 sekundi nego skoro u toku celog regularnog dela vremena. Dva veoma dobra napada Bekaurija su propala. Sad još jedan put kreće u akciju, okretanje. Pogled prema sudiji, čeka reakciju Bekauri. Kakav ipon, maestro Bekauri, ali videlo se kako smo ušli u taj golden score, da su njegovi napadi sve opasniji, da je to veoma blizu Vazarija ili ipona kao što se desilo sada, pokazuje svoju klasu, jednostavno štedeo se u toku regularnog dela vremena i čim smo ušli u golden score, on je dodao gas. Tako da, evo, gruzijski takmičar Bekauri donosi bronzanu medalju Paris Saint-Germainu i to protiv svog tima, mogu da kažem slobodno, Golden Gorija iz Gruzije. Tako da, eto, dva Gruzica u timu Paris Saint-Germaina su prevagnula u ovom meču, s obzirom da je Golden Gori vodio sa 2-1, a onda su dva Gruzica koje se takmiče za Paris Saint-Germain donela bodove ovom francuskom timu, tako da, eto, čestitamo im na osvojenoj bronzanoj medalji. Velika čast za nas, gledali smo jednog Teddy Rinera,
u Beogradu, ovde u Stark Areni, svi vi koji volite judo, generalno koji volite sport i borilačke sportove, znate kakva legenda je došla ovde, vidimo ga sada, ovde ovaj najveći momak među svima, tako da naša publika je uživala i na Arena Sport televiziji, na Arena Fightu i ovde uživo u Stark Areni, zaista gledali su velikog šampiona, veliku legendu, nekog koji je obeležio, da kažemo, istorijat sporta, pa sigurno od 2000. godine pa nadalje, Teddy Riner.